250. raketna brigada je ponos naše protivvazduhoplovne odbrane. Pre 20 godina oni su vratili nadu svakom od nas i oni su vratili nadu slobodnom svetu. Oni su pokazali da mali slobodan narod može da se bori i da otpor nije uzaludan. Vojska Srbije je ponosna na sve pripadnike 250. raketne brigade. Beskrajno smo zahvalni i 3. raketnom divizionu, ljudima koji su oborili nevidljivog, ono zašto su nam rekli da nećemo ni videti, niti će moći da bude oboreno ono što je bilo, što se smatralo nepobedivim. Oni su pokazali da onaj ko je željan slobode, da slobodu može i vredi da se bori. Ostavili su nam jedan važan nauk, da je za vojsku najvažnije da ima obuku, da se neprekidno priprema, da je opremljena najbolje što može, ali iznad svega da ima moral, da zna zašto se bori. Ovi ljudi su znali zašto se bore. Oni su se borili za svoju slobodnu Srbiju, za njeno pravo da odlučuje samo o sebi. Zato su bili nepobedivi. I ja im se zahvaljujem u ime Ministarstva odbrane i zahvaljujem se u ime svih građana Srbije.